Kako ide? Evo, vi dobro? Odlično. Drago mi. Super, vi ste tu, ako šta se treba? Pa ja mislim da neće trebati. Ja sam uvjeren da neće trebati. Uvjeren sam. Hvala. Manje hvala portiru koji nas je pokušao zaustaviti, direktoru koji se ovdje zdravi i koji kaže da je odličan. A ne znam baš da će dugo biti odličan. Kad sve ovo iznesem. Građani budu odlični, a direktori koji su loše radili ne treba da budu i treba da odgovaraju. Evo, ja vas molim, direktore za tehničke poslove, da popišete neke stvari, evo kratko ću vam ja reći, koje smatram da je važno da se među prvima provjere. Prihod je 20 miliona vodovoda. Dobit jedva 200.000. To je onako realno. To je to. Samo smo mi malo glupi. Ne razumijemo se u ekonomiji. 1.600.000 potraživanja od vodovoda Čelinac. Kako je moguće da i dalje jedne te iste firme, opet oroce Dodik, sestra ovdje radi, muž radi, sestra radi direktno u vodovodu, muž radi sa vodovodom, Interkont firma, spasuje Zeljkovića. Kako je dobijala poslove, koliko para, koliko love i kako je baš prolazila ovdje. Da se jasno prispita, kako je moguće da je popravka nekog auta plaćena 150.000 maraka. Kako se išlo na službena putovanja, koliko su plaćene pločice. Koliko seoskih vodovoda ima na papiru, koliko u realnosti. Znači, niko ne treba da se plaši što ima neku člansku kartu, ali treba da se plaši i boji kriminala, svog nepoštenja i nerada.